Četvrtak je pazarni dan u Staroj Pazovi. Na zelenoj pijaci danas je bilo više prodavaca, a ponuda je bila prava julska. Nudilo se voće, povrće, mlečni i suhomesnati proizvodi. Tikvice 50, krompir 50, šargarepa 80, vezice sad 80, kupus 70, svekla 60. Pošto su višnje? 150 dinara. Osim višanja, što imaš još? Trešnje, paradajza, kajsije, paprike. Zašto se ova slanina topi, ova ne? E, vidite ovako, prava istina je, ova se topi, ona traži svoju mušteriju. A ova, ona neće, verovatno ne traži mušteriju, ona hoće još da ostane na tezge. Krompir je imao cenu 30 dinara po kilogramu, crni luk 60, a boraniju ste mogli pazariti za 200 dinara, dok su šilju papriku prodavali za 100 dinara, pa na više. Za kukuruz šećerac prodavci su tražili 100 dinara za 3 komada, dok je ljuta papričica koštala 15 dinara. Paradajz, pazarila sam breskve, pazarila sam tikvice, sve po redu što treba za ručak. Je li skupa pijaca? Pa, ali paradajz sam našla po 50. Šljive su bile 100 dinara, jabuke od 30, lubenica 40, dok je za kilogram kupina bilo potrebno izdvojiti 400 dinara, a malina 500. Pazovačke domaćice su već krenule u akciju pripreme pekmeza i džemova. Pozdarila sam kajsije za džem i evo malo šangarepe i cvekle i to. Pošto su kajsije? Na više 150 dinara. Mi se to isplati i dalje kuvati džem? Ja sam starija, ja volim da kuvam, ne volim ovo da kupujem. Ja volim domaće. 25 kilograma. I pošto su? 130. Znači malo jeftinije ste dobili. Pa jeste, jeste, ali prave. Jel svake godine spremate džem? Svake godine. Jedino taj deca najviše vole, unučići. U prvim satima pijačnog dana na tezgama je bio i kravlji sir po ceni od 400 dinara. Za kozi je trebalo izdvojiti 700, dok je kajma koštao 800 dinara. Cena jaja se kretala od 9 dinara po komadu. 800 dinara su koštali i mešani domaći kolači.